Došao policajac kući, kad njegova žena gola na krevetu. On će ženi: ženo, govori gde je, ubiću i tebe i njega. Nema nikog, šta ti je? Ma ženo, govori gde je, ubiću vas oboje, a žena kaže opet da nema nikog. Ode on u jednu sobu, nema nikog, zatim u drugu sobu, nema nikog, on pogleda u ormar, opet nema nikog, kad pogleda pod krevet, a čovek pruža 20 eura. Uzme on 20 eura i reče: jebo majku, nema ga ni pod krevetom. Idu dva policajca ulicom, jedan upadne u šaht i kaže drugom: zamalo da se udavim. A drugi će na to: ćuti, da je bila zatvorena, ne bi mogao da izađeš. Juče sam samo na minut ušla u pekaru da kupim hleb, kad pandur kači kaznu ispod brisača. Ja mu kažem: ej, skloni to. On će: ko vam je kriv što ste se pogrešno parkirali? Ali ušla sam samo na tren u pekaru. Ne zanima me, gospođo. Konju jedan. Za ovo dobijete još jednu kaznu zbog vređanja službenog lica. Ma jedi govna. Evo još jedne. Ma đul bem ja tebi mater. Gospođo, neću se više raspravljati sa vama. Doviđenja. Mislim da se pandur baš iznervirao, ali mene iskreno nije ni briga, ja sam došla peške u pekaru. Kakva je razlika između bandere i pandura? Bandera je udarena u zemlju, a pandur u glavu. Koja je razlika između policajca i pištaljke? Pištaljka ima kliker. Leži pijanac pored puta i nailazi policajac: što ležiš tu? Ma, nešto sam izgubio. Šta si izgubio? Ravnotežu. Uhvati policajac lopova. Nemoćni lopov pita policajca: je litara mogu da odem čas do one pekare, umrijeću od gladi. Policajac reče: idi, ali odmah da se vratiš. Policajac ga pusti, lopov pobjegne. Sutradan isti policajac uhvati istog lopova. Lopov mu kaže: ajd molim te, pusti me da odem do one pekare, umrijeću od gladi. Policajac mu kaže: ha ha ha, nisam ja od jučer, ti ostani tu, a ja ću ti otići kupit. Zašto policijska odela nemaju dugmad na rukavima? Da se ne povrede kada brišu nos. Pričaju troje ljudi u kafani o tome kako su panduri glupi, a pandur sedi pored njih i kaže jedan: ovaj vic je dobar, slušaj, koja je razlika između pandura i magarca? A pandur koji sedi pored njih se razljuti, dođe kod njih i pita: a koja je to razlika između pandura i magarca? A ovaj će njemu: pa ja, nema razlike, a pandur kaže: a je li ja sad nema razlike, a pre imalo?